Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Rambo Amadeus. Igramo se komedije. Zabavlja vas Ana Štajduhar sa bendom. A sada, naš Balkan boj, ali čist, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobreče svima, dobreče, dobrodošli u moj skromni šov, kako ste, jeste dobro? Anči, večera si lepa kao lutka, zaista. Mislim, nije da inače nisi, ali ja sam fan tih nekih, ono, da kažem, odevnih kombinacija koje razumem. Dobro, krećemo lagano od šarnih vesti iz celog sveta. Omikron soj u Belgiju su doneli vaterpolisti. Što bi rekao Bane, eto, j***lovo skupanje. Predlažem da... Prema se da opalimo ovde odmah jedne reklame, što se kaže, da vidimo kako stoje stvari na novogodišnjim akcijama u najboljim kompanijama koje rade u Srbiji. Zabavljaće vas bend Ane Štajduhar, pevaće vam Ana Štajduhar, a ja ću se vratiti za cirka 13,5 minuta. Bend Ane Štajduhar. Ostanite sa nama. Apsolutni svetski megacar. To je maska, ovo moja. Kao neki piroćanski smoking. Kako još jednom da preduplam honora? Kaže Šola, nosi crveni sako. Gdje ću ja kao ljudska veličina to da radim? Ljudi slobodno mogu da mjere količinu svog uspjeha količinom moje ljubomore. Kako se ne varam, tako rekao si, dajte ljudima platu 1.500 evra i nema nacionalizma. Svašta sam ja govorio. I koliko mi u njega gaća stane, toliko dana. Šta meni vrijedi sad bilo šta ako moji pravnuci nemaju mogućnost da prežive? Imao si ovaj virus. Dragoljub Đuričić me zove pokojni. Rambo, gdje si? Ja kažem, evo me u bolnicu. Naterala su baku da žvaćem u žvaku. Baka zbog blokada nema ručka sada. I'm in love with my future. Can't wait to meet her. And I'm in love, but not with anybody else. Just want to get to know myself. I know supposed to be in lonely now. No way supposed to be unhappy without someone. But aren't I someone? You're so handsome, but I know better.
Dobro, šta je najvažnija stvar koju čovjek mora da vidi pre nego što se upusti u bilo šta? Horoskop. Tako? Horoskop. Horoskop. Rak. Posao. I drugim lekarima se dešava da imaju seks sa pacijentima. Problem je što ste vi patolog. Zdravlje. Dobra vest je da ipak niste hipohondar, a to je i loša vest. Ljubav. Bračni savet. Ako supruga jede sladoled s upenom kašikom, ne treba joj se obraćati. Lav. Posao. Radite kao arheolog, što je isto kao grobar, samo obrnuto. Zdravlje. Vakcinisali ste se, tako da sad možete konačno da prestanete da perete ruke. Ljubav. Vaš odnos sa jednom vagom je vrlo komplikovan, otkako ste se ugojili. Da. Veliki naslov u novinama, predsednik posetio Gornje Nedeljice, a sve zbog nemirnih Subotica. Dobro je ova priča s protestima bila, jel da? Wow, da. Što bi rekla moja pokojna baba, bila je šeketrca. Grilovana piletina po receptu afričkih majstora kuhinje. Je znate taj recept? Zamisliš piletinu, oljuštiš bananu. Još jedan naslov, Omikron soj korone stiga u Rumuniju. Eto, malo lepih vesti za Bokana. U toaletu, pored kabineta britanskog premijera Borisa Johnsona, nađen je kokain. Kad bi pored kabineta ove našli kokain, nama bi mnogo toga bilo jasnije. Dakle. Papi u Grčkoj dovikivali da je jeretik. 100% je tražio kečap u girosu. Okej. Okay. Gledamo zanimljive činjenice. Ugostiteljima bi se isplatilo da tokom COVID mera televizija Pink prebrojava prisutne u lokalima. Predsednik Vučić je prošao prvi casting za emisiju Narod pita. Ani Brnabić ljudi najviše veruju kada kaže da nešto ne razume. Goran Vesić ne može da veruje da ekolozima treba ovoliko ljudi za blokiranje saobraćaja, a on to sam uradi bez problema. Baka koja zbog blokade ne stiže na ručak je odličan scenarijo za reklamu za Glovo. Meni Čale ceo život govori kada nisam stigao. Treba kreneš na vreme. Da si krenuo na vreme, stigao bi. Ali bila je gužva što nisi krenuo pola sata ranije. Policija uhapsila mladića koji je vozio pod dejstvom kanabisa i kokaina. Primetili su da auto čas žuri, čas se vuče. Veliki naslov, kako se izboriti sa krizom srednjih godina? Ne znam, ali deluje da razgovor sa Gocom Uzelac ne pomaže. Bankar iz Valjeva ubio ljubavnika svoje žene. Drugim rečima, ljubavnik platio učešće. Crnjak. Ekspert otkrio zašto žene plaču tokom intimnih odnosa. Plaču kad si ekspert. Stvarno zanimljiva tema za razmišljenje. Mislim, znate da žene nekad plaču tokom intimnih odnosa. Stvarno? Nikad vam se to nije desilo. S kim ja radim? Meni se dva puta dešavalo. To je dešavalo mi se više od dva puta, ali na dva različita načina. Ili plaču kad se skinem, ili plaču na kraju. No. Cyberkriminalci preplavili forume malicioznim Microsoft Excel fajlovima. Znači, zbijaju svoje redove i kolone. Potencijalno opasan asteroid će u subotu ući u zemljinu orbitu. Da, baš smo spremili dobre fore za 4,5 muškarca. Da je... Znaš li pukne asteroidi, nikad se ne emituje emisija, Bane, a? Bane? Ništa, ne vezaj. Evo će da plate. A? Evo će da plate. Pa plate će ako preživimo. Ako izginemo, onda neće, nemaju kome. Dakle,
Vi, vama neće plate nikad. I bez asteroida. Gledamo vesti iz budućnosti. It's funny because it's true. Gledate vesti iz budućnosti za 10. decembar 2031. godine. Treći talas sarapa virusa udario Srbiju. Lekari apeluju da ako osetite nadimanje celog tela i otežano razmišljanje, odmah odete u najbližu ambulantu. Premijer Luka Kebara odbio je TV duel sa liderom opozicije Sašom Radulovićem. Umesto duela oni će se naći na večeri i kraćem vikendu u Kolibi na Fruškoj Gori. U Beogradu održani protesti protiv 3G mreže. Posle uspešnih protesta protiv 5G mreže pre 10 godina i ukidanja 4G mreže 2025. godine, očekuje se da će masovni protesti izboriti gašenje 3G mreže. Kako su nam rekli, njihov cilj je da se vratimo na fiksne telefone, ali sa veoma dugačkim kablovima. Države Mađarska, Rumunija, Bugarska, Albanija, Makedonija, Crna Gora, Bosna, Hercegovina i Hrvatska počele su da razgledaju slobodne placeve po Aziji, jer je Srbija otpočela izgradnju nuklearne elektrane. Jorgovanka Tabaković je ponovo u jednoj emisiji objasnila da njoj nije problem da je oslovljavaju sa guverner i da ne mora guvernerka. Kad se ceo život zoveš Jorgovanka, taman da te oslove sa Sandokanka, opet je fina promena, objašnjavaju stručnjaci za rodno-senzitivni jezik. Gledali ste vesti koje će biti. Važna vest kreirana kamera veličine zrna soli. Još samo fali kamerman veličine moljca. Evro odlazi u istoriju. Uvodi se elektronski novac. Boga mi će se šmrče na dinare, bud. Mile Kitić se prisetio neprijatne situacije sa koncerta. Kad mu je proradio monitoring, pa je čuo šta peva. YouTuber Vojaž kaže da je dobio taj nadimak zato što je stalno putovao. Sreća nije automehaničar jer bi ga onda zvali garaž. Treba da... Jao, tata, nećeš ovde stvarno ovo da kažeš. Da. Vreme za našu redovnu rubriku, Dnevnik malog Aleka. To je jedna rubrika u kojoj worshipujemo lik i delo malog Aleka, koji posle kad je postao veliki Alek, dosta se toga zakomplikovalo, ali dok je bio mali Alek, bio je jako sladak, dobar, čedan, iskren dečko i mi ga zato mnogo volimo, ovaj tog malog, ovog velikog, da kažem onako. Dnevnik malog Aleka. Dobar dan. Pratite Dnevnik. Dragi dnevniče, neka deca iz drugog razreda su se bunila protiv ideje da raskopamo travnjak na igralištu i napravimo samo kaljugu. Drugar Đuka im je rekao da bi on baš voleo tu kaljugu. To je prava mizija za bizija. Bio sam na ekskurziju u zapadnoj Srbiji. Nedeljica i svi su tu. Sve podsjeća na sreću. Ali kad sam se vraćala, bila neke barikade na putu, a trebala da stignem već kući jer mi je vreme za ručak. Moram terapiju da uzmem. Sve o svemu, stalno neki problemi. Da. Aleksandar Vulin je izjavio, laž je da sam tokom protesta bio u autu hitne pomoći. Tako je, on je išao peške i vikao, tinu, ninu, ninu, ninu. Dačić se susreo sa ambasadorom Egipta. Ambasadoru se posebno dopala Ivicina piramidalna građa. Aleksandar Vučić treba znati kad je vreme da prepustimo mesto mlađima. Marko Đurić kaže, SNS je najbrojnija porodica u jugoistočnoj Evropi. Još da se bave uvozom maslinovog ulja, mogu bi film da se snimi. Ministar Vulin kaže, protesti poput onih u subotu policiju koštaju oko 1,1 milion evra. Užas, emi male plate moraju da plaćaju za proteste. Veliki naslov, predsednik Vučić je potvrdio nedostatke zakona zbog kojih se protestuje. I sad mora da pazi kad ode u Šabac da ne dobije gumenim čekićem. Predsednik Vučić je rekao, nećemo zbog Rio Tinta uništavati živote ljudi, nego onako bez veze, koji do sada.
Nemamo pravo da uništavamo živote većeg broja ljudi nego što je to bilo predviđeno prvobitnim planovima. Znači, nema razloga za brigu. Ej, ako je bilo prvobitnim planom predviđeno da se uništi život za 5000 ljudi, bit će uništeno samo 5000 života. Ne 5000, 2, 7, 9, 6000, 9000. Uništit će se samo onoliko života koliko je prvobitnim planom bilo predviđeno. A plan zna samo on. Za nas je novost da je uopšte bio neki plan da se uništavaju životi, jel tako? Evo, majke mi, ja sam možda sumnjao, ali nisam nikada verovao da je to tako. Predsjednik Vučić otvorio srce pred gledaocima. Realno, još samo hirurg nije bio. Aleksandar Vučić je izjavio, Srbiju više niko ne može da zaustavi. Kako to na Nizbrdici obično i biva, jel? Normalno. Zapamtite jednu stvar. Sve što ja ovde govorim, već su oni rekli. Ok? Ja samo ponavljam njihove izjave. I malo dodam. Pa nisam ja ovde da bi uništio više života nego što je bilo planirano kad smo započeli ovu emisiju. Molim vas. Molim vas. Ana Brnabić, nisu protesti zbog ekologije, nego protiv Vučića. Pa i to je neki vid ekologije, majko. Tako? A sada je rubrika Žurnal koja je zamišljena kao mali omaž našem predsedniku, njegovim kretanjima i njegovim delanjima tokom nedelje. Mi to sve zaokružimo, pokažemo vam gde je bio, šta je radio, kome je šta rekao, kome je šta obećavao i koje sve živote nije uništio, a mogao je. Žurnal. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je u subotu obišao Nedeljice, a obišao je i blokade puteva. Kada je stigao u Gornje Nedeljice, predsednik Vučić je poručio, oni koji su brinuli neka znaju, stigli smo. Ma ne opterećuj se, dragi Aleksandre, niko nije brinuo. Predsednik Aleksandar Vučić je poručio, razgovarat ćemo sa Rio Tintom da se deponija skloni. Razgovaraj, predsedniče, jer ako narod bude sklanjao, ko zna šta još sa deponijom može da ode. Da... Vreme je za biser nedelje. Krenut ćemo od mesta broj 3 na mesto broj 3. Jedan potpuni spektakl. Jedna televizija koja je nekada bila moja omiljena televizija sa nacionalnom frekvencijom, a i danas je to ponekad. Imala je jedan genijalan prilog. Dakle, šta da radite ako izbije požar? Treba da iskoristite jedan potpuno novi protivpožarni aparat. Da li žena to može sama? Da, žena to može sama, jer to ovaj aparat upravo je omogućava da žena sama može da ugasi ili ne ugasi požar, kako je već pade na pamet kada uzme taj aparat. Pogledamo mesto broj 3. Mnogo hvala. Možemo sada da vidimo da li može ženska osoba prosečne građe da aktivira ovaj aparat. Boško, ti ćeš sada to da zapališ, je li tako? E, sad ćete da vidite. Anđela Miloše, poštovani gledaoci, ovo je sad jedan manji požar koji je, na primer, buknuo, a Milica ima 60 kilograma i visinu od oko 170 centimetara, tako, na primer. Ovo je bezbedna razdaljina. Koja je ovo? Jeste, ovo je razdaljina od 2 metra. I ovaj uređaj zapravo može da do 5 metara baci mlaz. S ovom spusti, Milica. Priđi. Sad smeš i da priđeš, jel? Jeste, smije da priđe. Jedina mana uređaja sa prahom je ta što ostaje ovaj dim, kao što vidite. Što se više ne vidimo, jel tako? Upravo to. Dobro, ali svakako je bolje da bude ovog dima, da otvorimo prozore, nego da, ne daj Bože, izgorimo. Da li se vidimo, drage kolege? Ne znam, da li se vidimo? Za ovo uključenje, poštovani gledaoci, drage kolege, toliko. Humoristički program na prvoj nikad jači, što bi se reklo. Koliko su... Ja ne znam... ne znam šta je ovaj, daš... Po čemu je prilog, ljudi?
Da li može ovim aparatom se ugasio požar? Normalno. Da li može žena, nema veze, saopštit ćemo koliko ima kilograma i koliko je visoko, što ima veze. Znaš, da li ona može to da ugasi? Može, naravno, izvoli Milice sad, ovo, gasi na 2 metra i na kraju se požar ne ugasi, ali nema veze. Priča je urađena, to je to. Što se kaže, bolje da budemo u ovom dimu i prašini nego da izgorimo u požaru. A najbolje je da se prvo nadimimo, pa da onda izgorimo u požaru. Znaš, to je... Idemo na mesto broj dva. Na mesto broj dva su uradci raznoraznih beogradskih redakcija koje sebe nazivaju novinarima, a tiču se protesta od prošle subote. Tu imamo alo. Prve žrtve nelegalnih protesta, sudar na kružnom toku kod opštine Novi Beograd. Realna slika, snimci sa mostova iz vazduha, 20 ljudi blokiralo Beograd. Specijalne emisije Taping, bla bla. 20 ljudi zaustavilo ceo Beograd, slike iz vazduha pokazuju pravu sliku protesta. I onda imamo pravu sliku protesta. Ok, pa neka bude, kao što je predsednik rekao, 4910 ljudi. Ovde je vrlo zanimljivo da nijedna redakcija ne sme da objavi šta se dešava dok im predsednik to ne odobri, tako. I primetit ćete, ja sam više puta upozoravao na to kako izgledaju naslovi to Republika, Srpski telegraf, Informer, Alo i naravno specijalne emisije televizije Pink. Uvek jedna ista rečenica kao neka mantra koju dobiju iz centralne otadžbinske uprave. Ovo je vaš naslov za danas i onda svi to žvaću i onda kad se predsednik predomisli, oni svi, što kaže naš narod, moraju da poližu to što su rekli. I na prvom mestu jedan neverovatan događaj, jedan odnos neverovatan srpskih medija prema Novaku Đokoviću. Da pogledamo prvo šta je to što je Novak objavio. Čist vazduh, voda i hrana su ključevi zdravlja. Bez toga svaka reč o zdravlju je suvišna. I sad zli jezici bi rekli, ja sam kod Olje Bećković pre godinu i po dana pričao malo o tome kakav bi bio odnos prema Novaku ukoliko bi Novak skrenuo s puta. Iako je Novak, naravno, bio za ekologiju, što je njegovo pravo i svi znamo da je dečko u tom fazonu, nije dugo trebalo, posle nekoliko sati pojavio se naslov 24/7, lažna podrška lažnim ekolozima dok ćerka ubeđuje narod da se bori za očuvanje prirode, majka Jelene Đoković, šef u energetskoj mafiji. To je, naravno, sve Vučilina škola, jer odmah su novosti preuzele inicijativu, što se kaže. Dok se Jelena Đoković bori za očuvanje prirode, evo što radi njena majka, Vera Ristić, majka Jelene Đoković, na meti pravih ekologa, ljudi koji se zbog toga što je godinama unazad gradila mini hidroelektrane po našoj zemlji. Što verovatno niko nije znao dok Novak nije objavio ovo. Ulje na vatru je Novak Đoković svojom podrškom, pa po znacima navoda ekološkom skupu. On je zet Vere Ristić, ako niste znali ko je Novak Đoković, on je zet Vere Ristić. Razumite? Dakle, on je zet Vere Ristić, koji je bila suvlasnik i direktor kompanija Eko Energo i tako dalje. I sad imate tu da na račun Jeline majke, pa i Jelene, na društvenim mrežama se konstantno vodi polemika i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Ja sad ne znam, mora se dogovoriti da li je vama Novak okej ili vam Novak nije okej. Da li srpski mediji vole Novaka ili ne vole Novaka? Da li je on Novak Đoković, najveći sportista u istoriji ove zemlje i najuspešniji, ili je on samo zet ove gospođe Ristić, i zašto bi vam zet gospođe Ristić bio zanimljiv, i zašto ne pišete gospođe Ristić inače, i zašto je, nemam pojma, ne ostavite zeta gospođe Ristić na miru, da čovjek igra tenis i da kaže ono što misli, ono što osjeća kad god mu je ćef, jer, jeli, mislim da ima pravo na to, ne znam. Ja verujem čak da ja imam pravo na to, a kamoli Novak Đoković, tako? Ba da sam ja idiot, ja verujem da svi imamo pravo na to. Moj večerašnji gost sigurno ima sa nama Rambo Amadeus za 3 sekunde, ovde. Vreme za mog večerašnjeg gosta, sa nama apsolutni svetski megacar Rambo Amadeus. Rambo, ako smem da primetim izuzetan styling, to Dolce & Gabbana. Hvala. Lagano, torbice kao fizioterapeut nekog fudbalskog kluba iz Male Moštanice ili tako. Znaš da neće biti mnogo povreda, ali... Ne. Nisam hirurg, ali mogu da pogledam. Ne, ono, znaš, pijavice kad nosim te povreda. Varalice, jesi to ispod Pančevca macno, a? Pa nije, ovo mi je, vjerovo ili ne, ovo je napravljeno po naručbini. Ne, dobro izgleda, nije...
Pa malo je kao, izgubila je formu, trebalo bi je sad neki ram od aluminijuma. Ona bi trebala ovako da izgleda. Ali u redu. U kome stoji preko noći kad je ne nosiš? Ma dobro je, dogod se bavimo šta mi je u torbi, a ne u glavi. Ali, dobro, ideja večeras je da se malo pozabavimo i šta ti je u glavi. Da. Dobro, da. Neće biti samo torba. Kaži mi, maska je jedna vrlo specifična, rekao bih. Jeste, da, to je maska. Ovo moja. Zašto možeš prođi kroz nju? Rekao bi da baš ne štiti mnogo. A? Pa nije ovo medicinska, ovo je ritualna maska. Jel? Onaj, šta ja znam? A možda i štiti, otkud znam. Misliš da će te pomoći i protiv virusa? Pa možda protiv bar onih kapitalaca. Onih prvih koji udaraju, najčak onih. Da, da. I ona se zaglavi, on tu tako u kučinu. I krene da skviči. I ovi kad vide, kažu, ovaj nije prošao, mi nećemo sigurno. Da, da, da. Dobro, a sako šta je, neki Dolce & Gabbana nešto? Karl Kug Lagerfeld. Čekaj, to je... Šta da ti kažem, mislim... Čekaj, daj, ustavim da ljudi vide sako, nemoj da si, molim. Ajde, dobro. Kao neki piroćanski smoking nešto. I lepi reveri, sve kako treba, daj. A? Sve na mjesto. Zadnjica, prednjica. Prednjica, zadnjica, sve kako treba. Dobro, umorio sam se, ajde. Nema. Nisam ajde, znao da ovo manekenisanje ovako naporno, čovjek. Jeste bre, to ti je moj rođen brat, ti je to radio. Jel? Ma da, kaže, to ima bre, ideš tamo. Upalo pa... mišića, tamo, pa vamo. Pa pogledaš, pa se okreneš, pa nazad, brate. Ima sigurno i neki radovi, znaš, pogledaš tetku u publici. Digneš jednu obrvu i streljaš ovu što ima dekolte, samo nju. I onda se okreneš, učustiš guzu i nazad. Aha. On kaže, ja nisam probao. Ja da. A kako vježbaju? S kišobranom? Normalno, kako drugačije? Kako će drugačije? Dobroveče, dobrodošao u moj skromni show. Dobroveče, bolje te našao, čekaj, stani. Ajde, skini sad to da se lepo vidimo. Smo, jel, jesmo, jel, jesmo, obojice, jesmo. Ja jesam, boga mi. Ja jesam. Čekaj, šta smo mi sad onda? Jesmo mi onda izdajnici ili smo pravi? Misliš... Da li smo pozicija ili opozicija? To, da li smo opozicija ili pozicija? Ne znam pojma, nekako, čas mi se čini da su kao vakseri su pozicija, antivakseri opozicija, ali opet, znaš... Nekaj deluje obrnuto, a? Nemam pojma, znaš... Znači, ti si onda pozicija sigurno, a ja sam takođe. Ako smo, mislim, ako smo vakserisani opozicija. Čekaj, ali zavisi kojom. Šta si primio ti? Pfizer. Pfizer? Ja sam primio dva put Kineza pa Pfizer. Jel? Da. Ovo, ti igraš dvostruku. Ja mu razem. Matakari. Ja sam Matakari, znaš. Pa to je pakao Vjetnama. I sad čekam ovu četvrtu dozu da sevnem još nešto različito. Ja sam sad mislio Rusku. Rusku, a? A, zbog. Ja ne znam te Ruske. Dva puta Američka i jednom Ruska. Da, ali ja sam dva put Kineska pa ova Pfizeriška. Sad, Bogu bi dopolim Rusku, šta mi teško. Pa da me opet niko nigde ne pusti. Sjećaš se kad su dizali Dževu u samom startu, kad je ona iz Vranja kao dobio pogrešnu relaciju? Da, pa mu skočio šeće. Pa je bilo, jao, frka. A vidiš sad? Ništa, sad nas okreju. Ima u Sloveniji neki baje, primio 23 puta vakcinu, daš mu 100 evra, on ode i primio vakcinu umjesto tebe, znaš. Ozbiljan car. Pa da. Mislim, usput je intravenozni narkoman, pa verujem da mu nije bilo teško. Koliko ima antitela? 826.000 ima antitela. Odlično. Homeless u Ljubljani to rade, by the way, da znaš. Šta? Homelessi, bukvalno mu daš neku kintu, on s tvojom ličnom kartom ode, primi vakcinu, oni zavedu tamo da si ti vakcinisan i dobiješ potvrdu, COVID certifikat. Tako da eto kome treba, idite u Ljubljanu, tamo ima svega, da kažem, Evropska unija pošteno kako se i reklamiraju. Dobroveče, dobrodošao u moj skromni show. Dobroveče. Tema nam je tvoj koncert, ajde da otkrijemo ljudima. Da. Koncert je 26. decembra, ali tako, Komedi dvorana? Jeste, da, tamo je, da. U tamo imamo i onaj online prenos, tako da ko ne bude mogao da dođe ili ne bude htio. To si već radio, je li tako? Radio si? Radio sam samo online prenos u aprilu i to je bilo izvanredno. Mislim, izvanredno je prošlo. Vratio sam dugove, što se kaže. To je najvažnije. Mislim, molim lepo, je li? Dobro, ovo vreme za muzičare je katastrofa. Kanal, totalno. Ja sam bio u fazonu kao, ajde, neću, znaš, ali ne možemo da ne spomenemo. Pa kako, kanal? Mislim, ja sam se prešao to odmah, 2020. sam radio ko instruktor jedrenja cijelu godinu. To sam čuo, da. Ili si vozio i ture, ove turiste? Nisam. Išao sam samo noćne, pošto meni brod, taj mali, mogu da primim samo dvoje. Onda sam vozio samo zaljubljene parove. I kibicu.
kao žmurim na jedno. A ima je kabina dole. Ne. O, pa milina. Znaš, ono kao u j*** te gledao na Sirambo. Dok sam... Da. Ovaj. A znaš, imao sam... Znaš da sam imao nekih isto tako ponuda da odem na koncert, znaš, mm-hmm. i tako dalje, šufu u neki grad sad da ne ofiram. I onda priđu vrlo zgodna cura i momak onako šesan, ništa mu ne fali, jel? I kao, no, da li bi ja došao kod njih na žurku privatno? Kao, važi, nema problema, ko će biti na toj žurci? Mm. Pa kao, ja, taj frajer i ta riba. Opa. Ja kao, znaš, čekaj, dobro, znam. Koktel majstor nisi, znaš, sigurno te zove zbog toga. Ja, vamo, tamo, ja sam s njima, naravno, odvalim žvaku, šta ću, da vidim, da proverim. Ja kažem, burazeru, ja nosim farmerice s ugađenim tiganjom na bulji, razumiješ? U kom si fazonu, što bi se rekao? Ne, ne, kao tu je tiganj, ne, i to bez ručke onaj, znaš, ne. I ovaj, on pa kao, ne, kao, pogrešno sam shvatio, oni kao imaju seksualnu fantaziju da oni, da večeramo i tako dalje, onda se ja kao sakrijem u ormar. Dobro. I onda ja kao gledam iz ormara... Kako njih dvoje. Kako njih dvoje i naravno mogu da se pripomognem ako treba. Ako da. Ako je došlo dotle. Ako si u fazonu, da. Ja rekao... A ne smiješ da uskočiš kod njih, nego samo da se pripomogneš. Ne, kakvi diskvalifikacije. Odmah, a rekao, izvinite, ali imam klaustrofobiju. Ja sam očekivao da su htjeli da im sviraš nešto dok oni... Ma kakvi, meni su, znaš... Kak... Jer ja sam u početku... Htjel... Malo ko želi da mu ja sviram. Ja sam htio jednom da mi demonja svira saksofon dok ja, znaš. Jel? Po šta znam, dobro je fora. Da, private kao. Pa da, ono, znaš, kao, kad god si ti nešto imaš tu, dođe saksofon i opali temu neku. Jeste, saksofon je seksi dosta. Jeste, to je baš najseksi instrument koji postoji, tako. Šta, pa kažu, meni... šta kažu tvoje ortaci, demonje? Meni je mrtva trka s violončelom, ali kad žena svira. Pa daj, naravno. Baš, kao... Ja znam samo jednog muškarca koji svira violončelo i ne mogu, kad god ga zamislim, ćao. Ne mogu da ga vidim posle po godinu dana. Aha. Jer ga zamišljam kako... Aha, razumijem, da. Još pobrkan s Balaševićem onom pesmom da ga obgrli nogama ko čelo i ode sve u majčinu. Oh. To sad nije ni važno, ostalo. Da se vratimo na taj sako. Mnogo mi se sviđa, vrlo je autentičan. Kako je nastala ta kreacija? Možeš li to da podeliš? Kako da ne? Kako da ne? Ovaj, pa, je... Otišao sam nešto u neke goste. Ovaj, malo... Onako, što bi mladi rekli, kaže... random. Što se kaže u gosta, nije dosta je puta bilo to i pao neki snijeg, ladno i tako dalje. O, njima se nešto začepila furuna, otišao ovaj dobaćin da očepi tu furunu, a zima, znaš kako, a stoji piroćanac ovako. Ja gledam, nećeš ga, majčin sina, i... I to je to. Ko John Rambo, a? Kad je pocepao ciradu i obuku. Da, to. Jesi skočio kroz prozor posle toga? Ja, skoro, nisam, nego ovaj kao, morao sam kupova novi, ali... Evo. Jes, dobro, ne, stvarno mi se sviđa. Majke mi, ako kad ga budeš iz nosa da mi daš. Ne, molim te, ne. Ja sam, vidi, ja sam tek sad, što se kaže, na zalasku moje siromašne karijere, shvatio koliko je značaj kostima veliki, u stvari, u show biznesu. A ko ti to otkrio? Mora da si s nekim razgovarao, znaš. Pa otkrio mi je Čola. Pa ko drugi, normalno, on zna sve tajne. On Čola mi je otkrio nešto u Herceg-Novom, ja sam nešto barkom pristajao na Male Rose i odjednom neko ogromno društvo za stolom zovu Rambo, kad sjedi Čola sa društvom od 20 ljudi, ovi opštinari, menadžeri, ludilo. Posade mene pored Čole, sad nošao, popio piće, pozdravio se Čola, međutim, umirili se svi sad, znaš, Čekaj da vide kako teče razgovor. Nije nego, znaš, ja njih foliram kako sam popularan u Beograd, razumiješ? I sad oni da provjere, da vide da mi da Čola to aminuje. Normalno. I ja šta ću, znaš, ja kažem, Čola, ja pitao bi te nešto, znaš, svi se umirili. Ja kažem, znaš, ovo što ja radim, ova muzika i to, kako ti se to, šta ti misliš o tome? Rambo, pa to je to, to si ti, to je original, ne bi ja tu ništa dirao. Znaš, pošteno. Ovi svi isto odobravaju Čoli, šta gotovo Čola. A mene, da, gledaju, ajde, da. I dalje nepovjerljivo, a? Da. Ja gledam, dobro, Čola, okej, okay, ako je to to. A reci mi jednu stvar, molim te. Kako ja da preduplam honorar? Jer nekako nije to to, jel?
On me pogleda i kaže, nosi sako. Ja kao, okej, hvala, jel, i tako dalje. Međutim, poslije tri minuta i umro osmijeh. A ja poslije tri minuta opet, čula, izvini, nešto bi te pitao, ja sam preračunao i to duplo je malo. Kako još jednom da preduplam honorar? Kaže Šola, nosi crveni sako. I evo ti. I to je to. A šta ću ja, više ne skidam da je. Čekaj, a gdje ti one heklani, imaš one heklani neke? Imam heklani, naravno, heklani biram, razumiješ, kako gdje se slaže. Razumiješ. Heklani ćeš kod Kesića, a? Da, tamo je plavo, vuče s tim bijelim. Da, ali kod mene za crveno ovaj piratski, a? Pa da. Pa dobro, lepo, ja sam zadovoljen, mogu ti okay. reći. Meni se taj više sviđa nego onaj heklani. Pa... meni je ovaj super, ali je vruće u njemu, u Božiju matku. Pa dobro, znaš što ja hladim ovdje, znaš, ja baš hladim studiju. Ona, i onda je... a onaj heklani mi je bolji kad su ovi reflektori tu, jer imao zazor između da. Oni rupa. I na koncertima nosiš heklani, je li tako? Jeste. To znači da ovaj sako niko više neće vidjeti, sem ko gleda ovu emisiju. Možda ga i prodamo večeras. A? Pa nešto u humanitarne svrhe dire lova ili tako nešto, a? Bez sve šale. Ili da podelimo je. Bez sve šale. Ja sam poželio da imam ovakav sako, odnio ideju u etno mrežu Srbije, oni su to ručni radovi i te stvari, i dobio ga nazad i rekle su mi te ženice što rade tamo, Rambo, prodaj, dijelimo lovu po pola. Eto, etno mreža Srbije, dakle... Može, tamo nek se jave na njihov sajt, tako. Kažu, hoćemo Rambov sako. Hoćemo Rambov sako, poreka ukcija. Ko da, najviše, tako. Njegovi. Ko da, najviše, najviše ćete i obradovati. Ja sad da pitan, spomenuo si ovaj deo vezan za koronu, čime si se sve bavio i sad bih volio da nam baš nabrojiš, jer sam ja malo nešto istraživao, sva što si radio. Ako, video sam, odnosno čuo sam tvoj glas za Beo taksi. Pa si snimao neke džinglove, neke kampanje si radio. Sve, da, himne preduzeća. Stvarno, kako je to bilo? Kako si se osjećao? Ona... Pa prvo sam se osjećao kao kreten. Mislim, svaki pošten posao je dobar posao, nemoj pogrešno me shvatiš. Ne, prvo sam se osjećao kao kreten, gdje ću ja kao ljudska veličina to da radim. Onaj, ko, jer meni je bilo šta, dođe kombi po mene, ja u kombi, gledam kroz prozor, popnu me na biru, ja vičem malo doboj ruke gore ili... Neki šta grad god, sad. Nije bitno, Paraćin. Koji je, da. Opa, hip, daj lovu, ajmo kući. Kako krene lova da se krcka, ja, menadžer, ima li gdje šta, ima, kombi, kozi, štap, tap. I ja sam mislio da je to u stvari vrhunac. Nisam uopšte znao da ima nešto bolje od toga. Međutim, evo, sad radim u studiju. Jest dosadno, moraš svaki dan. Se ide, radi se, grata se i tako dalje. Drndavela je svaki dan. I šta sam još otkrio? Kad radiš po narudžbini, to je najveće. Oh, jeste, da, da. Ona je, ne smiješ nikad kad završiš da pokažeš. Jer onaj što poručio uvijek ima neke zamjerke. Ja. A, smanji malo bas, ako ne zna baš drugo. I onda ti njemu predaš u stvari pred kraj i namjerno ostaviš neke greške. Da, da se uvati za njih, da ne ide. Op, i on, da, to i ti kaže, jao, jes, hvala, stvarno, ispraviš. I u redu. Znaš šta je meni kod tih naručivanja najgore? Uvijek ti kažu, mi bismo ono tvoje. Da. I onda kad im ti daš ono tvoje, oni imaju stojednu zamjerku. Tako, ono, da. To je... Mene nekad su me zvali ranije, pre 10 godina, firme te da kao radim stand-up komedi, kaže, ajde ono tvoje. I ja, ne sme ovo, pa čekaj, brate, ili moje ili ajde ono tvoje, ali... Ali na naš način je. Tako da. Tako da je to... Ovaj, a dobro, jesi tu imao neke uspehe? Jesi uzao neke pare? Jesi? Pa, šta da ti kažem, vratio sam dugove i u plusu sam. Imam omladini za novu godinu. Da to da razdeliš malo i to, pa normalno. Na, mislim, iz one situacije 2020. Izvolite, gospođo, pa na jedrlicu, pa vam drž, ne daj. Ovo je mnogo bolji scenarij. Ovo je sad ludilo. I još će plus bi svirke. Čekaj da ti nešto pitam kad si mi to sad spomenuo, potpuno digresija. Pošto sam ja morao nešto ponovo da polažem za dozvolu za čamac. Dobro. Jer mi ne priznaju ovu našu iz Srbije. Dobro. Kao u Hrvatskoj, kao to je more, a ovo je reka, kao... Dobro. Lala. I koliko je velika razlika, recimo, da objasniš ljudima, ja sam među vremenom, nažalost, naučio, ali... Pa razlika je, na primjer, na Savi jel, i na moru. I razlika u tome što na Savi kad duva vjetar nemaš talase da ih vidiš. Da. Na moru se razviju talasi po metar, dva, tri, pet, jel? Na Dunavu opet imaš talas,
ali taj talas je ipak kraći nego na Jadranskom moru. Jel? On jeste visok, on može da bude i 2 metra, ali je razmak između njih i zapravo je opasniji. Da. Jer ne možeš da uhvatiš. Opasnije, naročito ako dune taj gornjak, pa se on valja zajedno sa morskom strujom, sa riječnom strujom. E onda je kao nešto malo duži. Ako ide ovamo od kontre, onda se lomi sa strujom. I dosta je nezgodno. I naravno, to su dvije discipline koje su rođačke, jedna i druga. Međutim, gadno je kad je jaka struja na Dunavu i tako dalje, onda moraš i nju u jedrenju da kalkulišeš. Ti sad ideš ovamo, jel? Zip, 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 malo kao da si jampi, malo te vuče ovako struja, jel? To sve moraš da iskalkulišeš. Eno to Vlado Georgijev, on vozi sad neki riječni... Ali ne jedri, on vozi šlep. Vozi šlep, da. On vozi šlep i to ozbiljan biznis pravi i to je on polago za šlep. Jeste, on je polago za šlep. Sliku mi se pokazuje mi ono, ozbiljna skalamerija. Fascinantno. Da, da, 600 tona tereta i šta ja znam. Gvožđa vozi za Rumuniju. Ozbiljno ludilo. Ne tražio sam mu, rezervisao sam u sobu. Rekao sam mu, Vlado, molim te, htio bi da dođem sobu jednu da mi rezervišeš. Da kuliram, jer oni idu po mjesec dana to nešto. To traje put dugo, ja sam ga jednom zvao, ja kažem, Jesse Barba, evo me u Gelsenkuchen, čekam vodostaj da skoči sa 122 na 222 da bi mogo da plovi. A nije, znaš zašto on tu radi? On je navikao da je stalno na turneji i da nije kući. A turneje nema nešto. A turneje nema, ovo mu je opet da nije kući. Opet mu je da nije kući, a i žena je navikla da nije kući, Bogu hvala, tako da je to onda, se kaže, Bog ugodno svima. Molim lepo. Ja nisam za te duge turneje nikad bio. Ja nosim mali kofer i koliko mi u njega gaća stane, toliko dana. Pa da, dobro. To je dobro. Ja sam nešto razmišljao o tome, ali ispostavilo se da bi uopšte išao na turneju, mora neko da te zove da nastupiš. I pošto ja to eto nisam doživeo već neko vreme, onda na turneju ni ne idem. Tako da je moja turneja ovo da košinu. Nima nije niko zvao na turneju, zato pričam gluposti. Pa to ti kažem. I ono veći kofe. Ali ja recimo ne znam ništa o muzici, pa nisam mogo ništa da iskomponujem za to vreme, nego samo blenem kući, menjam pelene. Nisam ni ja znao kad sam počeo, nešto malo sam poslije, usput, kad sam vidio da se mora. Čekaj, se vratimo na publiku. Šta ljudi mogu da očekuju? Biće vrhunska svirka, sigurno, kakav je repertoar? Si radio nešto novo? Jesam, jesam. Sigurno si nešto čeprko po studiju i to. Kako da nisam, radio sam dosta toga i, kako ti kažem, pucam po šavovima, jedva čekam nekome to da pusti. Da izmaltetiraš neko. Počet ću još malo da molim ljude na ulici, dajem, evo, poslušajte me 3 minuta samo. Ili kao što rade ovi, morat ću takozvani inverzni show biznis da napravim. Da podijelim po 10 eura i sandvič da uđu u salu. Slušaj. Ali s pršutom. Ali s pršutom. Pa nisi ti klošer COVID. S pršutom, molim. Da li je datum fiksni, pošto sad ove korona mere, to se nešto pomera, ne pomera, nemam pomera. Nema više, šta? Sad je gotovo. Sad nema više pomjeranja. Šta je tu? 26. Ako bude moglo 100 ljudi, zamolit ćemo ove ostale da dođu. Da dođu drugi put. Ne, nego taj dan pa ćemo da nafetamo 3-4 svirke, 100%, 100%. Da, ako odradi. Pa si razmišljao o tome, to možda nije loša ideja. Šta? Pa dopališ jedan koncert u 5 popodne, drugi u 8 uveče. Da, to bi stvarno bila. Znaš ti da je Đorđe Marijanović i Radmila Karaklajić da su svirali po Sovjetskom savezu, na primjer, 200 dana, 200 koncerata, pun stadion u 5 i pun stadion u 8. Da. To je bilo i kod nas, po Bosni se to radilo u 7 i u 9. Raka Marić je organizovao te neke koncerte. Da. I onda je to bilo, znaš, kao u 7 uveče, pa u 9 dođe drugi. Ja sam jednom svirao na stadionu, ali grupni je neki koncert bio na početku karijere. I onako nije, pošto su ovi šizili sa stadiona, to je, ne znam, bilo valjda u Tuzli ili negdje, ili Zenici. Da. I onda ovi što drže stadion nisu ošte dali da bude bina na sred, nego na atletskoj stazi. Pa da, da se... I onda tu kao malo ovi da gledaju gotovo, da ne bi slučajno neko... Pravo oštetili. Da. Tu sam tad bio na stadiju, svirao na malo stadiju. Sad vjerovatno bi mogao da uzmem onu slačionicu na stadiju. A možda na krovu tržnog centra stadion Voždovca ima tamo, znaš. Slačionica. Ima na krovu neki, da. Sad ti je valčolica, kad radi stadion bude 67.000 ljudi. Ma, njemu je malo, on bi treba istovremeno na dva stadiju. Ona sever, ti na jug ili obrnuto, kako kome paše, a? Hoće biti doktor Stojiljković gost na koncertu?
Na ovom online je svirao harmoniku dosta dobro. To je dobro prošlo. Izvanredno je. Pa. I to je isto, ja volim te slučajnosti. Kako si ti njega sreo uopšte, to me zanima. Otišao sam, imao sam neko masno tkivo tu, znaš, koje se sad upalilo i meni sad dermatološkinja, se tako kaže. Tako. Dermatološkinja kaže, ja moraš to da skineš, a fu, fa, fu, evo ti kao, ja ima jedan tvoj obožavatelj, plastični hirurg, on će to da ti sredi gratis. Ja, naravno, šta ću idem gratis, jel? Dođem tamo, wow, Rambo, ludilo, on vadi harmoniku, stojimo harmonika u ofisu, a dugmetara, ludilo, on svira, ono, ono. Ja kažem, pa šta radiš, čovječe? Pa evo, kao, ugrađujem to, kao, fu, fu. Kažem ja, pa ko u moje pjesme? Pa kaže, da, meni čerke pjevaju svaki dan, Plastik Fantastik. I rekao, kako ide posao? A, kaže, ove godine sam više love uzeo od muškaraca nego od žena. Kažem, pa šta radiš muškarice? Pa kaže, stvarno? Isto ko u pjesmama. Ja kažem, pa kako, koja je to tehnika, šta je to? Pa kaže, evo, na primjer, ovo tvoje masno tkivo, sad uzmemo i da se ne baci, ugradimo ga, jel? Opa! Jo, kao jebate, kao, dobro. Mogu li ja da to ne želim, jel? Kao, ne znam sad. Ja bi da bacim. Ja bi da bacim, on kaže, ali možda će nekome da valja, jel? Opa! A, raka, neće ga vala niko karati na moju grbaču. Ne siguran. Dakle, moro je da baci mačkama pred svedocima. Da ti vidiš kao, što to je. Da, ajte vi. Znači, faktički, što više masnog tkiva čovjek ima, to tako može bolje to da bude po njega i profitabilnije po doktoru. Jeste, tako je to. Da. Možda bismo mogli da napravimo neki pool celebritija koji bi otišli da napune doktoru tegle s masnim tkivom, da on napravi neku aukciju pacijentima čije ko želite će, da vam ugrade. Da, kao, ao, ludi, ao, kao. Ja sam siguran da bi neko izabrao mene, rekao bi, ovo mi uvek išao na... Aha. Da, realno. Realno je zaočekivati. Ako razmislim dva put. Izvanredno. Pa bar da stoji sad. Pa bar nek mi bude tu da znam je. Odlično, da. Šta ću i kako ću. Dokle je medicina došla, jesi vidio ti. Zaprepašćujući. Imao si ovaj virus? Bio si u bolnici? Jesu. I to je naravno sad kakav je period za nas, takav kakav je, ajde da dobro sam raspoložen, ne bi da mračim. Ali, ne mogu ti kažem, svi su bili zabrinuti kako čuješ neko ime da mu nije dobro ili da je negde u bolnici, streseš se, navijaš. Ma debre, ja sam ležao u bolnici i kad su javili, ja ležim, kao, znaš, stavljaju mi na infuziju, to je stvarno, moram pohvalim, oni su doktori, mašina, na infektivnoj. I to u onom starom dijelu, na primjer, mjesec dana prije nego što treba počnu da ga renoviraju. Ovaj novi dio su renovirali, još ga nisu uselili. Aha. Tako ti izađeš na hodnik, vidiš samo, blješti sve. Sljedeći treba. Put. Ovam otpada, malter. Međutim, stvarno ti doktori su kao mašina. To su ljudi neke više rase, da tako kažem. Koja je to mašina? Ja ležim i sad... Dragoljub Đuričić me zove pokojni. Rambo, gdje si? Ja kažem, evo me u bolnicu. Ma evo, nija nešto, nisam, evo temperatura. Kaže, mrš u bolnicu odmah, jesi normalan. Te trle vrle. Ja mu šaljem poruku, jeste smjestili, jesu. Kako si? Kaže, Boga mi jebeno. I dobro, dalje sve znamo, tako da... Ne, znaš... Nekako je smrt bila tabu do ovog... Jesi, ovo je mnogo se približila. Lopatom i onda stvarno treba cijeniti život i cijeniti priliku da možemo da dišemo, da razgovaramo, da se zezamo. Tako je, da se smijemo, da sviramo. Ko šta voli. Jesi. Ko šta voli. Kad smo kod sviranja, ja imam zaista tu priliku, to je uvek za mene, od prvog dana kad si bio kod mene gost, i tad sam ti to bio rekao, za mene velika čast da dođeš da sviraš. Znaš, ljudi, oni koji su tvoji ozbiljni fanovi, naravno znaju sve o tebi, ali sjećam se tada kad smo radili taj prvi intervju, to je inače bilo 2013. godine, verovatno se ne sjećaš, 8 godine je prošlo od našeg prošlog razgovora. Ili ono kad sam neke sijalice danas... Jeste, bravo, razgovor. Zato sam to sačuvao za drugi deo emisije, to ću posebno ti pitam o ekologiji. Ali tad si prosao kutiju sijalica,
I rekao, ne valja vam ovo. Tako je i održao ozbiljan motivacijani govor za očuvanje ekologije životne sredine. Yes. I svi su bili, dobar je Rambo, šta mu je ono s onim sjelicama? Znaš, kao komentari publike. Yes. Ljudi nisu vidjeli problem koji dolazi, a koji je došao i nogom razvalio vrata. Ali posle numereću to. Ljudi slabo znaju koliko instrumenta ti sviraš, ako se dobro sveđaš tog intervjua, oko 12, tako? Ma ne sviram ništa, samo čačkam. Imam u studiju neke instrumente i onda malo priučeno to nešto dovatam. Stvarno nisam... Dobro, ali gitarista si ozbiljan. Ma nisam ozbiljan gitarista. Foliram i to, kakvi jesi lud. Nego, pa, nego naš, jel folira ili mediteranac, ozbiljan? Pa foliram. Ma, terasa kao fino novi, stoji, to, turisti, a? Fino mi stoji u svakog. Dobro, ali eto, i pristao si i večeras da se malo isfoliraš ovdje kod mene u emisiji, zajedno s ovim mojim folirantima. I, ne, ovo su odlični muzičari. Eto ti tamo, sad, pa ako si ti folirant, onda su i oni. Ne, molim te, razlika je, oni su odlični muzičari. Znaš da ovaj levo, ovaj levo svira sa čolom, ali ne nosi crveni sako. Pa njemu ni ne treba. Gažu, ne, kakvi, pa pjevač samo nosi. Samo... Za bend se zna, to se lako deli. Ali nevjerovatno je da Čola je došao već na tu visinu da ni ne mora da nosi crvenik. Čola može god do pola da izađe, isto ćemo biti. Još i bolje, ja bih rekao. Da. Jer vidi, ko se bavi show biznisom, ode jednom na koncert Zdravka Čolića... I... Ne može da nastavi posle toga. Znam, nisam bio nikad. Ne, ja sam bio nekoliko puta. Stvarno dođeš kući, budeš u fazonu, ajde, bre. Kao snimanje sutra, beži, bre, od mene. Da. Neću da radim ništa, bre. Ona ne može, iznad ovoga se... Deprimirajuće je to. Jeste, malo, ali dobro. Bogu hvala i tebi, mene boli uvo. Tako da mi ovo radimo za sebe. Nije, ja sam ljubomoran i teško podnosim. Ja čak mogu da... Toliko sam ljubomoran. Da ljudi slobodno mogu da mjere količinu svog uspjeha količinom moje ljubomore. A ili pokazuješ to? Kako im pokazuješ? Po crveni, u šizu sam. Kako nosim crvenih, tako ne vidim i se. Da, znači na skali, znači 7 ramba sam ljubomoran na tebe. Da, ne, 0,2 ramba, to je već pakao. To je već pakao, da. A ja nisam, znaš zašto, od mene niko pa ni ja nisam očekivao ništa, apsolutno. Tako da sama činjenica uopšte da eto mogu da izdržavam ženu i decu, tu sam ja ispunio sva očekivanja cele moje familije. Tako da nisam imao nikakav pritisak, znaš. Ja sam imao, Boga mi. Ja sam mislio, gdje će to sve poći. Dobro da je ostala ona zemlja i bilo bi tako. A? I bilo bi tako da je ostala Juga, znaš. Da, ja osjećam se, krenula se Roka, zovem ja Dina Dvornika telefonom. A on, kuka. Šta je Dino, ma proće ovo, a kada doće Šumar, to za 5-6 dana, gotovo. Ma kaže, da li si normalan, neće, ovo će trajat, koliko hoćeš. Ma kaže, ma neće, kaže, samo proće, pa ćemo svijetati. Kaže, proće, ali mi ćemo ostariti, onda neće niko htjeti da nas zove više na svijetu. Dobro, nije mu to bilo baš tako, istinito. Meni je žao što nas je on rano napustio, njega sam također smatrao ozbiljno vrhunskim muzičarom. Volao sam pre svega njegovu produkciju i išao malo ispred svog vremena. To je bilo dosta dobro. Tebe smo zvali i ti ćeš nam svirati. Bane, da li bi donio gitaru našem dragom Rambu? Kapiram da je sve jedno koja je gitara, a? Nije. Nije toliko... Najvažnije je da je električ. Da nisu pretanke žice. Valja li ta? Ovo je odlična, Rosewood. Odlična gitara. Eto. Jel bi onda može s tom gitarom, sa mojim bendom, da nešto odsviraš? Evo ja predlažem da odsvirate ovaj džingl iz naše emisije. Da, zašto da ne? Čuo sam ga dosta puta. Da, to je. Ako se ne varam, Chicken, tako se zove numera. Funk standard. A da, tu smo kući, da. Da, to je to. Izvoli, Rambo, hvala ti najljepše. Ajde. Ostanite sa nama, sledi razgovor sa Rambom, još nekih cirka 15 minuta, onda dolaze komičari da pohvare sve to. Ostanite sa nama. Mislim, sutra kad bi vanzemaljci došli i zaveli neki totalni teror, da bi ja bio najpopularniji. Pa da, zvali bi te da im pevaš. Strašno. Mnogo bolje da budeš siromašan u finoj čiste. U finoj čiste sredine. Ideologije su se potrošile. Vlast se promijenila posle 30 godina na izborima. Da, stvarno, to je očigledno. Sad opet mora dođe da ujutro se probudiš, ideš na posao. Herceg Novi se napuni turistima,
Čečita govna. Mnogi ljudi jedino u životu što su stvarno napravili. Je to. Divni razgovori već. Lepa jedna fina porodična priča. Vuče, znači bubo brutalno lenja. A u što je Škoda zgodna, ona vozi kog ja hoću. Ostavio sam sad ovde posle reklame da malo popričamo o ekologiji, o životnoj sredini i o svemu tome čemu si ti počeo da se posvećuješ zaista
prvi na ovim prostorima, to jest ja se ne sećam da je bilo nekoga kome to bilo toliko važno kao tebi u to vreme kad još nismo ni obraćali pažnju. I sećam se tada da si doneo te sijalice, govorio si o obnovljivim izvorima energije, o tome da zagrevamo planetu preko mere i tako dalje, i tako dalje. Danas smo došli ovde, ekologija je pitanje broj jedan, čini mi se, u Srbiji i kod onih koji to stvarno misle i kod onih koji bi da se, da kažem, prišljamče to pitanje. Nije samo u Srbiji. U čitavom svetu, da. Zašto? Zato što su se ostale ideologije su se potrošile. Ti si stalno neke društvene sisteme održavao nekim ideologijama, jel? In God we trust Amerika i udri po lovi, jel? I tako dalje. Onda je bio komunizam dosta čvrsti jak, da ne pričam, jel? Vidjeli smo rukopis, jel? Pa onda je bio socijalizam kao ideologija. Onda se pojavio taj liberalni kapitalizam. Međutim, rukopis liberalnog kapitalizma pokazuje zapravo da on nije u stanju po svojoj prirodi, po svom algoritmu, jer šta je priroda liberalnog kapitalizma? Se kapital uvećava po svaku cijenu. I šta se onda dogodilo? Nismo više ja i ti gazde, kao sad ja držim dućan, ti držiš drugi, pa mi nešto gazde odlučujemo. Nego se taj kapital toliko multiplikovao da zapravo se odrodi od čovjeka. Sad odjednom neki upravni odbori i neki menadžeri rade neke odluke, pritom niko nema ličnu odgovornost. I mi vidimo zapravo da to iscrpljivanje planete profitom, da tu nema rješenja. Tako da se negdje ekologija koja nije ideologija, ekologija je nauka o životnoj sredini, da su zapravo nju prigrlili ljudi vidjevši samo u tome neku vrstu svjetla na kraju tunela. A i generalno šta ti vredi sve ovo ako će da propadne planeta, šta radiš s lovom? Katastrofa, da, ja ne mogu da vjerujem koliko su ljudi glupi, jel, ja ne znam kako drugče. Kažu meni, pa jao, kako si ti divan, ti se brineš. Ne, nisam ja divan uopšte. Ja sam samo sebičan na jedan, čini mi se, bistar način. Jer šta meni vrijedi sad bilo šta ako moji pravnuci nemaju mogućnost da prežive? Naravno. To je sve. Apsolutno. Meni je bilo vrlo interesantno, znaš, kad je ovo bilo zagađenje vazduha posljednje 2-3 godine, pa sad izađeš nešto i kažeš i onda te izvređaju po tim mrežama, otko znam sad da li su botovi, šta li, ne znam, mene uglavnom zovu to Đilasova pudla i šta ja znam. Ja im kažem, ali rođače, ti stvarno misliš da ove čestice u vazduhu prvo provere da li imaš člansku kartu stranke, pa ako nemaš, onda te napadnu. Mi isti vazduh dišemo svi, znaš. Vidi, fora je u tome, zaista je fora u tome, a su te stanice postavljene tek prije 10 godina i da mi živimo u zagađenju već duže vrijeme. A tek od skoro mi znamo da je to tako i to je problem. Životni vijek u Engleskoj je bio 40-50 godina ljudi, kad je bila početkom, kraj 19. početak 20. vijeka, kad su bile čuvene londonske magle. Nisu to bile magle, to je bio smog. Pa onda ta Sarska i Rurska oblast, to je sve izgledalo kao Černobil, kao Mars. To je katastrofalno bilo sve. I oni su naravno malo po malo došli na zelenu granu. Nažalost, mi, kao i u mnogim drugim oblastima, kasnije... To možemo slobodno reći kao i uvek. Pa dobro, znaš šta, ponekad je dobro, recimo, super je za neke zemlje koje su preskočile industrializaciju, pa su izletile direktno iz proizvodnje organske hrane, ne znam, bere banane, odjednom u IT industriju, jel, kao od banana je postao programer. To je najbolje, jel? Ali znaš što je meni interesantno, recimo, kad je Srbija u pitanju, znaš, toliko je jasno, sad opet da kažemo, ne treba ti ni mnogo škole, ni mnogo neke pameti životne, da bi ti video da je naš najveći potencijal zapravo ta naša zemlja, ta priroda, ta voda. Da li ti znaš, oprosti, da je kad je Staljin, kad je bila 48. Staljin je tada izbacio ne znam koliko teza i rekao je za Jugoslaviju da Jugoslavija treba da bude poljoprivredna i turistička, jer tako je to sva lijepa i rrrrrr. I onda se Tito naljutio, uvrijedio se jer je htio da mi budemo industrijska zemlja i tako dalje. I onda ih je otkačio.
i tako dalje. Ali vidiš, Rujo je bio... Ako je u nečemu bio pravo, ja mislim da je u tome bio pravo. Da. A... Stvarno, sad i kad proputuješ tom starom Jugoslavijom, ne zna se gde je lepše. Ono. Sad je važno sačuvati ovo što postoji. To je važno. Sačuvati ovo što postoji. Zašto? Sad lovu svi štampaju. Preko noći ovako, du, sad su štampali... Evo, ja bi tu, ako bi mi ti dozvolio, da. Ima jedna tvoja misao koja se širi društvenim mrežama, pa ću ja da je pročitam. Prepustiti stranim investitorima naše propale fabrike je jedan par rukava. Prepustiti im rudnike je drugi par rukava. Ali prepustiti im planinske rijeke, šume i nacionalne parkove, makar i pedalj od toga, to ne bi smelo da se dopusti. Možda se ovo upravo događa u vašem dvorištu. Ne dajte to, ljudi. Naši djedovi i očevi su krvarili gaće da odbrane ovo ljepoto od gramzivih ruka imperijalista, jer pare su glupi papir koji se štampa preko noći, a ova ljepota se formira milijardama godina. To sada ljudi koriste kao parolu pod kojom se bore za prirodu, možemo tako da kažemo, slobodno. Pa, znaš šta, ja negde stalno mislim kako... Kad dođeš na vlast, jel, da onda na neki način izgubiš neku komunikaciju sa normalnim, običnim čovjekom i onda pomisliš da on u stvari želi isto što i ti. I, na primjer, evo ja potpisujem, ne mogu sad da govorim kako je, ne znam, u Švajcarskoj, ali mogu sigurno, krećem se tu po čitavom Balkanu, naročito sam kući u Srbiji i kući sam u Crnoj Gori, i pričam s ljudima, nisam odrođen, ja sjedim u kafiću, ja se zezam s ljudima, ja ulazim u diskusije, rasprave. Siguran sam, kad bi sad ponudio ljudima dvije mogućnosti. Jedna je da svi imaju 5000 eura platu, međutim da je ovako, situacija bahata, nepristojna, svi su trange, frange, nešto jedan drugom iza leđa, rade, kako se zove, ne može niko nikom da vjeruje, folira se, laže tako se reći, na sve strane. A kao svi su puni. Ili sa druge strane da ljudi žive skromno, knap, maksimalno. Da kao 60. godina prošlog vijeka nosi jedne farmerice, ima godišnje, jedne cipele godišnje, dižeš kredit da kupiš mašinu za veš, ali da su svi pristojni, od riječi, ljubazni jedni prema drugima, nasmijani, da vide ispred sebe neku perspektivu, da se raduju sutrašnjem životu. Mislim da bi svi htjeli ovo, a ne... Ja se nadam da bi htjeli. Bibi, to. Većina. Da. Ti si jednom mi rekao, ako se ne varam, tako rekao si, dajte ljudima platu 1.500 evra i nema nacionalizma. Svašta sam ja govorio. Svašta sam govorio, ali kako ti kažem... Stalno izbacujem iz glave činjenicu, nisam ja baš tako rekao, rekao sam da se diriguje priča. Da. Ljudima koji imaju malu platu, da se njima diriguje priča, da se ljudima manipuliše. Jeste. Prodaje im se priča. Prodaje im se jedna ideologija, pa druga, pa treća, pa četvrta, pa peta. Međutim, malo po malo su ideologije potrošene. Šta nam je ostalo? Ekologija. Ekologija. Ali dobro, mislim, ja ne bih volio nju da potrošim, onda što je... Pa, ne, vidi, nju kad potrošiš, gotovo je. Meni se čini da. Onako, znaš, dobra energija koju ljudi imaju po ovom pitanju sada očuvanja životne sredine. Jeste malo pomešana sa nekim besom koji se tu taloži iz raznoraznih nekih razloga, ali vidim kod mnogih ljudi da su zaista svesni problema da još jedino što nam je ostalo je ta zemlja. Pa znaš šta, vidi, oprosti, nekako... Ja mislim da ako treba da biraš da li da budeš siromašan i u zagađenoj sredini ili siromašan u nekoj finoj i čistoj sredini, je mnogo bolje da budeš siromašan u finoj i čistoj sredini. U finoj i čistoj sredini, ja isto mislim, da. Bar ćeš moći da legneš pod drvo i da maštaš da će ti jednog dana biti bolje, znaš. I to pod neko fino drvo. Ne, pod drvo normalno. Da, da. Pa na jabuka lišće. Koji ne moraš poslije bornom kiselinom da čistiš. Da go. Tras. Još jedna značajna stvar koja se... ili imaš utisak da je malo došlo na tvoje?
Da sad, kad je ovakva situacija, da li ti je palo na pamet, kad sam ja govorio? A kako? Ne, nego moja popularnost dolazi u talasima. Kad god je super, skoči standard, ludilo, veselje, ne be me niko za sušljivo. A kad je zikra, kad je pakao korona, rat, okupacija, mislim sutra kad bi vanzemaljci došli i zaveli neki totalni teror, da bi ja bio najpopularniji. Pa da, zvali bi te da im pevaš. Strašno. Šta misliš, zbog čega je to tako? Misliš, zbog čega bi vanzemaljci... Ne, nego zbog čega si ti uvek najdraži u teškim vremenima? Pa zato što je, ljudi kad su obijesni, onda se zabavljaju bilo čime, a kad je neki problem, onda im treba stvarno utjeha. Treba im stvarno neka riječ koja im se čini razumnom. Eto, tako da prosto, znači nekako koristim tu svoju namjeru da pronalazim zdrav razum u svakoj situaciji, jer gledam da je ona glavni taj neki element mog show biznisa. Da. Ali, ko bi se tome nadao? Da. Meni je Striko stalno govorio, ti moraš u popove da ideš, trebao si u popove, međutim, a više bi love uzeo u popovima, ja mislim. A op, ne vjerujem, ne, kako. Ne bih. Da te pitam za Crnu Goru. Tamo se desila nevjerovatna stvar. Vlast se promijenila posle 30 godina na izborima. Kako da, stvarno, to je stvarno šokantno bilo za sve. Iznenađujuće, zaista. To je prosto bilo nezamislivo. Kako sad to, da se promijeni vlast? Mislim, u Crnoj Gori, inače, koja je vrlo patrijarhalna, kao to sad nešto da se vlast mijenja, nije to nikad bilo. Pa nije, da. Jel se sad bolje diše dole? Pa ja mislim da ljudi, nakon što je taj kovitlac i to neko, ta neka nevjerica prošla, da nekako ne vide se sad nešto sa neke promjene. Sad će krenut lova da pada. Lova da krene s neba i tako dalje. Znači, ne dešava se to, ne? A ne, znači, očigledno sad opet mora dođe da ujutro se probudiš i ideš na posao. Da. Ali to je dobro. Mislim, dobra je stvar da se vlast mijenja. Naravno, ne bih volio sad da opet čekamo 30 godina. Mark Twain je napisao da vlast treba da se mijenja redovno iz istih razloga kao i pelene. Je li bilo pelena kad je on bio? Bilo je nešto, da. Čekaj. Bilo je pamučnik onih. Bilo je tetra pelena. Da se mijenja iz istih razloga kao i pelene. I pelene, vlast. Što je dobro da se redovno... Aj, zamisli ti sad pelene poslije 4 godine, na šta liče. Pa fuj, a zamisli ih poslije 12 ili poslije 30. Da, to je havarija mozga. Zamisli pelene... Sad čega se tu nakupi, bravo. Pelene poslije... O, da. Uvate se stalaktiti. Ili stalagniti, svega ima, znaš. Onaj... Treba ti dlijeto ti treba da isti. Mora se nakisili dobro, pa tek onda može da se... Da se malo pofajta, jel? Pa mislim, ko šta ima, daž. Da se poškropi, da. Dobro, radio si kampanju za... Ne, čekaj, sad kad smo već ovdje. Samo polako. Ja sam ti donio jedan poklon. Tamo mi je negdje neka kesa. Kad smo kod mijenja pelena. Pa nije, asocijacija je takva. Ja sam radio za Hercegnovski vodovod i kanalizaciju. To sam htio da te pitam. Jedan od klijenata. Radio sam neku kampanju, branding. Evo je bilten Hercegnovskog vodovoda i kanalizacije. Izvoli. Hvala. Ovo je za tebe. Hvala, evo ga. Za tebe majica Kloaka Maksima. Kaže, ne prekidaj protok. Radili smo neku kampanju. Stavit ću i ovdje. Nije šala. Hercegnovi se napuni turistima. Gdje će ta govna? Koji su svi jako dobro došli u Hercegnovi. Naravno. A međutim, nisu svi došli, kako bi rekao... Praznog stomaka. I sad ta naša društvena mreža, ja tako nazivam kanalizaciju, jedna od najvažnijih društvenih mreža. Koja često puca. I sad
onaj... I onda smo kao napravili kampanju da, da kao ljudi vode računa šta bacaju u ovu, kako se zove, kanalizaciju. Priča mi ta moja prijateljica Olivera, koja je direktorica, ona je istovremeno i pisac, pjesnik, no. recimo vodovod i kanalizacija Herceg Novi, svako 2-3 mjeseca izda nekom mladom ili starom piscu i pjesniku knjigu. I piše i izdavač vodovod i kanalizacija Herceg Novi. Da. Nije šala. Dobre, možete čitati dok se na šolji. I sad onaj, da, naravno, i... Sad, kaže ona meni, znaš šta ljudi sve bacaju? Kaže, ćebe baci, ove, kišobrane, ćebad, kore od lubenica, ludare totalne. I onda je tražila od mene da je pomognem da napravimo kampanju. I naravno, moj genijalni prijatelj Darko Vlaović je nacrtao ova dva Rimljanina na klozetskim šoljama. Okreni samo ovako da se vidi u kameru. I kao, kaže, ne prekidaj protok. Malo je poznato da sam ovaj... Izvoli, nadam se da ćeš uživati. Hoću sigurno jer ja sam kao mlad... Evo i ja nosim, da ne bi bilo. Kao mlad ja sam radio za Herceg Novski vodovod i kanalizaciju na poslovima punjenja kanalizacije, znaš. Ali dosta dobro mi je išlo, volonterski, da, nisam bio plaćen, sa velikim zadovoljstvom. Ali se sjećam to kad sam letovao, stalno Herceg Novi je bio, zna se termin kad imaš vodu. Tu smo spavali po ovim stanovima u zgradama, znaš. Da. I onda ti u tom terminu mora napuniš plastične flaše i lavore, odvojiš ovo mi je za WC šolju, a ovo mi je jeste. Za kupanje, znaš. Da, da. I moliš Boga da te ne stisne stomak. Da, da, inače... ja, da, da, znam. Kad sam ja bio mali, 1000 puta je bilo onda brat ide s kantom u more, na more, da. Da, pa donese, je li, tako dalje. Međutim, napravi... Tako da su, meni je drago da Herceg Novi rešio taj problem, Bogu hvala. E, rešio je oba problema. E, to. Herceg Novi ima vrhunsku vodu za piće. To je bravo. Trebišnica Ponornica, pa onda ona silazi dole ovaj, u Konavle, pa odatle dobijamo. I spojen je i drugi krak, ova druga voda koja stiže ovaj, ovamo od... Iz Hrvatske? Iz Budve, ne, ne. Tako da imamo dva kraka i nema više. I rezervni vodovod iz Mojdeža, ovaj iz Prešeke, kako se zove. Tako da vode ima sad, koliko hoćeš. Super. I kanalizacija, napravljeno je 40 miliona eura je, su Njemci dali neku donaciju da se napravi takozvana giga govnara, o kako bi ja to nazvao, razumijem. Giga Sengrup. I to koja je automatska, koja je ludilo, razumiješ, šufu, šufu, i tu se sabira, razumiješ, sav minuli rad. Sve na jednom mjestu. Da, jeste. Tako reći datoteka. E, sad sam onaj, grada. Isto sam im napravio kao, upoznajte se s vašim minulim radom. To, znaš, kad ide cisterna po grad nekome da vadi. Tu je nešto tvoje, deo tebe unutra. Kako da. I ovaj, pa to je recimo... mnogi ljudi jedino u životu što su stvarno napravili... Je to. Da, jeste. Velika istina. A. Ovaj, i sad, ja sam taj gigasem, to je automatika, ludilo, vamo, tamo, i tu onda se bacaju neke bakterije, kapiraš, i tu se vrši vrenje. I onda se dobije vino. I onda se to... Tehnički čista voda ide u more. Ali ne blizu obale, nego... Da. Tako da ovaj Herceg Novi je sad stvarno, molim vas, ne znači, zaboravite. Znači, evo, ako vas pritera, vi do... U Herceg Novi. Šalice. Meni je Herceg Novi najdrži grad na Crnogorskom primorju, ja to hoću da kažem. A ja živim tamo. Vidi, i zbog tebe, i zbog vlade, a i što sam tamo letao, uvijek mi je bilo lepo. I kad nije bilo vode. Kanalizacije i vode, meni je bilo lepo. Lepi grad, dobri su ljudi, stvarno je dobra atmosfera, znaš. Taj vibe je meni najvažniji. Ja mogu i u šumu, što se kaže, i moji su Crnogorci sa severa, tako da ti znaš da nama WC nije bitan. Nama je drvo dovoljno, znaš. I to da se prihvatimo, pa ne, ozbiljno, pa šta? Šta mislite? Gde su ovi moji tamo, mačko, nije dose, ta, zove se. Nije solo. Tačno, kad je minus 30, nemoj zezat, moraš da uđeš u toplo, da... Ne moraš, da ne bravo, se... pa ja, nego... kakvi, samo pam, i beži. Nema uživanja, nego ga prekratiš i to je to. Da. Deda me tako učio. Divni razgovori večer. Lepa jedna, fina porodična priča. Da ti kažem nešto, ej. Zaista, stvarno sam uživao.
Pozivam ljude još jednom, 26. decembar, Kombank dvorana. Mnogo ti hvala što se dvoje vreme da dođeš. Hvala tebi što ovako, što si me prvo pozvao u gosti i tako dalje, što me reklamiraš, što zaista pričaš ja to iskreno o meni. A dobro, realno je to. Jeste realno. Rambo Amadeus, Kombank dvorana, 26. decembar. Hvala ti još jednom do neba. Želim ti dobro zdravlje, da se čuvaš i da dobro sviraš tamo na koncertu. A sada dolaze moji komičari. I dobro, komičari su stigli u studio, neko je pao. Je li neko pao ili je... Telefoni, dobro. Ja rekao, neko pao, leži ovdje. Ja rekao da nije čovjek neki ili žena gekno ili... Znaš. Dobar je telefon, ona Nokia pegla 2210. Nije pao, ali popustio zbog zahteva. Dobro, da vidimo šta smo naučili prethodne nedelje. Da bi ovo sve što nam se dešava bilo daleko smešnije da se dešava nekom drugom. Da su veće šanse da Ana Brnabić izgovori iz prvog pokušaja eksproprijacija nego da Informer objavi istinitu vest. Da je prateća oprema u automobilima kod ljudi koji žure kroz blokade Sajla, Trougao i Baklja. Da Nebojša Krstić liže i više nego što je isprljao. Da ljudi u Nedeljicama od Vučića traže puteve kao da će ti putevi imati do čega da vode. Da, dobro. Komičari su ovde, vreme je za humor, za naše igre, ali da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! Gospodo, igraćemo rečenice. Krećemo od rečenica koju možeš reći na blokadi puteva, ali ne i tokom seksa. Dakle, rečenica koju možeš reći na blokadi puteva, ali ne i tokom seksa. Evo ga, crni, čuvaj oko. Ne seri, baba. Rečenica koju možeš reći na blokadi puteva, ali ne i tokom seksa. Tu smo gde smo, sad nema nazad. E, evo ga zeleni, sve će da razvali. Ne sekiraj se, od gume je. Niđe si teo, izvoli Nikola. Rečenica koju možeš reći na blokadi puteva, ali ne i tokom seksa. Gospodju, vas moram preko bankine. Nema nas mnogo, jedva dvadesetak. E, ako sad ne padne, ne znam kad će. Rečenica koju možeš reći tokom blokade puteva, ali ne i tokom seksa. Ja sam na Brankovom. Dobre, izvolite, ajmo. Reče, možeš reći tokom blokade puteva, ali ne i tokom seksa. Ega, on bi preko reda, ljudi čekaju u koloni 2 sata. Rekao mi Bane Raičević da će doći, ali i bez njega ćemo. Važno da je Periša sa nama, on je spreman na sve. Možeš reći tokom blokade puteva, ali ne i tokom seksa. Nikola je hteo, Srđane. Aha, Nikola, ajde, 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 ajde. Verovatno nisi video. Ajde mi opet reći. Nisam video, izvini. Ajmo opet ovo, leba ti. Hoćeš opet? Nikola, izvoli. E, ovo neće proturiti na mala vrata. Možeš reći tokom blokade puteva, ali ne i tokom seksa. E, dogovorili smo se, nema proširenja zahteva. Opa, pun autobus. Čuo sam da će da nas polivaju. Jaj. Možeš reći tokom blokade puteva, ali ne i tokom seksa. E, sad ću tu motku dupe ja ti nabijem. Može tokom blokade puteva, ali ne i tokom seksa. Ja bez Sava Manojlovića ne počinjem. Može tokom blokade puteva, ali ne i tokom seksa. Kako ti je tetka Vuline, Vuline, Vuline. Može na blokadi puteva, jesmo završili, ima neko nešto? Ne, to je to.
O, ugasio sam vas svojim neverovatnim komičarskim talentom, a? Yes. Dobro, gospodo. Onda predlažem da igramo dečija pesmica da je pisala Ana Brnabić. Dakle, kako bi zvučila dečija pesmica da je pisala Ana Brnabić? Vuče, vuče, znači bubo brutalno lenjao. Dečija pesmica da je pisala Ana Brnabić? Razbole se lisica, suši se ko ono drveta što ima, što je lišće na njemu. Svoju macu mezimicu grdila je mala Anka. Maca mezimica. Dečija pesmica da je pisala Ana Brnabić? Grana. Čekaj, neka, ajde, Periša pa ti, Niđo. Cveće je ukras bašte, leptir je ukras cveta, a deca zemlje naše su žitelji budućeg geta. Idu, majče. Dečija pesmica da je pisala Ana Brnabić, Nikola. Ane, bre, čekaj. Au, što je Škoda zgodna, ona vozi kog ja hoću. Ali je lep ovaj svet. Ovde potok, onda cvet. Sve će biti kršilom za godina 4-5. Dečija pesmica da je pisala Ana Brnabić. Sve je pošlo naopačke partnerima iz Nemačke. Mesto rude litijuma šaljemo im paradajze, njima to ne paše i svi viču šajze. Naterala su baku da žvaćemo žvaku, baka zbog blokada nema ručka sada. Dečija pesmica da je pisala Ana Brnabić. Zamislite, deco, jedno veliko more i u tom moru jednu veliku lađu i u lađi za mandaljene prozore i u njima nas odgovorne za krađu. Idemo, gospodo! Dečija pesmica da je pisala Ana Brnabić. Svaka ptica svojim glasom peva. Vrabac živka, žubori ševa. Pevaću i ja kada stisne muka, kad padnu maske i mora da se druka. Evo Nikola, čekaj. Điđo, pusti pre čoveka. Ajde, Nikola, izvini, molim. Điđo, dečija pesmica je pisala Ana Brnabić. Pozivam sve devojčice, pozivam i sve devojčice. Decu ne donose rode, ali otkud tu ni meni nije jasno. Dečija pesmica da je pisala Ana Brnabić. Domovina se brani lepotom i sendvičem i botom. Hajmo, gospodo. Lako je vođi da se sokoli, ne krade što nema, krade jer voli. Dečija pesmica da je pisala Ana Brnabić. Posle mandata treba ruke prati, zatvorski će čuvar meni sapun dati. Idemo! Ne pitajte šta je s***o, ta je s***o šta je trebo, metro ceo i naroda jedan deo. Zašto ćemo kriti kada svi to znate? Na svetu celom nema ovakvog tate. Dečija pesmica, ajde, zvoli, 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 molim te. Da je pisala Ana Brnabić. Sad volim taj čuperak plavi što mi se danima mota po glavi. Al realno, ja bih i Mariniku zgužvala brutalno, ko seljak politiku. Ja vas molim da prekinemo. Dobro, hvala. Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Bane iznosi mikrofon! Pre nego što krenemo na rubriku Stigla me pošta, prikazujemo još jedan video koji ste nam svi slali. Pustite ovo, pustite ovo, pustite ovo. Jedan divan nastup mladih glumaca na RTS-u, pa pogledajmo video.
Marko, Nedime, mnogo vam hvala što ste bili sa nama ovoga jutra. Gledamo vas i u subotu u trećoj epizodi. E, da, možete da nas gledate u subotu u 14 časova. Aha. Gde nismo samo Nedim i ja, mi smo u stvari samo građani u toj ulozi. I neće biti 20-ak ljudi, bit će mnogo više, oko 20.000 i više. Tako da pozivamo sve građane na proteste, na sve mostove Beograda i u... Širom 50 gradova u Srbiji. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Marko Grabež i Nedim Nezirović bili su gosti jutarnjeg programa. Da! Kako peđa stavljaju u tome. Ne, vidi, samo se rešite. Prvo, svaka čast ovim momcima, zaista jedan divan, mudar gest, onako da kažem. Sutra će biti ili protest ili proslava. Ja ne znam kako se to na kraju završilo, pošto snimamo malo ranije, ali sam hteo samo da pohvalim koleginicu sa RTS-a, koja, za razliku od kolega sa drugih televizija s nacionalnom frekvencijom, uopšte nije doživjela kliničku smrt, odmah je shvatila šta će se desiti i dozvolila ljudima da kažu ono što su imali da kažu, zahvalila im se na gostovanju, tako dalje, tako dalje. Tako da, eto, imate priliku da vidite da ništa strašno neće vama da se dogodi, što neki gost u živom programu nešto priča, a kad biste vi malo bolje radili, onda gosti ne bi ni pravili ovakve, da kažemo, diverzije, nego bi narod imao priliku da vidi šta se dešava. U svakom slučaju, bravo za ove momke, ali bravo i za moju koleginicu. To je vrlo elegantno, vrlo elegantno izvela. Idemo na rubriku Stigla me pošta, krećemo od mesta broj 5. Hvato je odbitak, znaš. Posle minut. Mesto broj 4. Jaškle! Jaškle! Šta je Lada Burazira? Mesto broj 3. Najša, najspor! Najša! Lopino! I sevala jednu po jednu. Mesto broj 2. E, to je bagjera, ne utavarivač. I mesto broj 1. Pobjednički video je poslao Dejan Stanković, trener Crvšanjice. Dejan Stanković iz Kraljeva i on je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite da budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Jesmo zatvorili mail za Deda Mraza ili... Pa, neko sam još par dana. Dakle, posta za Deda Mraza, @gmail.com, pripreme za našu čuvenu novogodišnju emisiju u kojoj ćemo ispunjavati vaše želje. Ove godine će biti možda malo zanimljivije, pošto pada baš 31. decembra, pa će biti i malo humora i dobrih muzičkih numera i šta ja znam. I na kraju epizode, šalim se. Teo sam što za Baneta, ali rekao, nećemo, ipak je u duhu praznika da budemo veseli i optimistični. Sutra uveče na televiziji Nova S biće naša epizoda u nekom trenutku. U principu od 10 do 11 gledajte ovo u televiziju i tu će se negdje to desiti. Svakako, želim vam dobar vikend, želim vam sutra divnu proslavu ukoliko slavimo, a želim vam mirne proteste ukoliko mirno protestujemo. U svakom slučaju želim svima da nam glave budu na ramenima, da se smijemo i volimo svoje familije i da se nadamo boljem sledeće godine. Slobodni, laku noć, prijatno.